Visoka škola strukovnih studija uvek učestvuje u nekim projektima i to veoma uspešno. Kakvi su planovi za budući period? Pa mi smo nedavno zapravo privodimo u kraj jedan projekat koji je vezan za Erasmus programsku liniju i tu se radilo zapravo upravljanje otpadom. Dakle, upravljanje otpadom kroz jedan vid saradnje sa privatnim sektorom, javnim privatnim sektorom, kako bi jednostavno se definisali kadrovi koji se bave tom oblašću. Samim tim mi smo i uveli master strukovne studije koji su bili podržani tim projektom i jedna smo od prvih škola u Srbiji koji su uveli master strukovne studije. Na tom polju smo uspeli da uradimo dosta toga, da kroz taj projekat nabavimo i jednu zanimljivu opremu za naše laboratorije i jedan deo te opreme smo izdvojili za neku narednu priču koja je vezana za akreditaciju pojedinih metoda. Dakle, gledamo i da svu tu opremu iskoristimo i kasnije, da taj život projekta ima i kasnije neke rezultate koji bi bili još neka dodatna vrednost. Ta oprema će nam pomoći da analiziramo kako vodu, zatim vina, alkoholna pića i neke od metoda ćemo svakako akreditovati i izaći ćemo i na tržište, odnosno potrudit ćemo se da to ne bude samo stručna baza za naše studente i profesore i za naša istraživanja i za naš stručni rad, već ćemo izaći i komercijalno na tržište sa tim. U planu je još da uradimo i kuhinju, odnosno zapravo kuhinju koja će biti više za naše studente kao jedna stručna baza za stručnu praksu, s obzirom da mi imamo i ovaj nov studijski program tehnologija hrane i gastronomije. Trenutno se radi na tome, ali radimo i na proširenju ovih postojećih laboratorija. Pokušavamo da zatvorimo tu aktivnost vezanu za akreditaciju određenih metoda i laboratorije i radimo na jednom inovacionom informatičkom centru, odnosno računarskom centru, gde imamo plan da vežemo sve naše studente sa projektima koje bi sutra doneli njima neku vrstu aktivnosti i usmerili ka nekom njihovom zaposlenju. Dakle, to je neka vrsta nekog mini inkubator, biznis inkubator centra ili nešto poput toga, da njima jednostavno obezbedimo tehničku opremu i uslove, ambijent, kako bi oni na tim projektima pokušali da stvore neku svoju ideju, da realizuju posao. Kako se pokazalo dualno obrazovanje? Pa mi uvodimo jedan potpuno nov koncept, a to je da jedan dan u nedelji u svom rasporedu aktivnosti nastave uvedemo eksplicitno za stručnu praksu. Dakle, s obzirom da se i trend i sam koncept obrazovanja dosta menja i da je strukovna škola u tom smislu jednostavno koncept strukovnih škola je i okrenut ka praksi. Mi se trudimo da našim studentima izađemo u susret i da im omogućimo zapravo i praksu koju bi kako u drugim organizacijama, tako i na nekim drugim, recimo, javnim ustanovama i na nekim drugim mestima realizovali i stekli neko neophodno iskustvo. U tom smislu imamo i dosta široko krug saradnika i drugih jednostavno organizacija sa kojima smo sklopili sporazume i gde naši studenti mogu da realizuju praksu u odnosu na studijske programe koji su upisali.